Znači, treba vam dva vina za jedan akaunt u Kastanu. Onda, koraci su sledeći. Pravila, znači nemojte timati i nemojte koristiti mač. To si me pucao, brale. Znači, nemojte timati... Jano, evo ovde kuće, možda nađemo nešto, a? Braćo, ja već pričam ovde sat vremena, brate, ovaj priča, daj neki story time. Prvo seksualno iskustvo. Pa, ebali su me! Okej. Brate, ali to ime nije fazno da nosi devojka koja nije lepa, brate. Mora da bude lepa i mora da bude plavuša, brate. Ako će se zove Dorotea. Evo je Dorotea! Ne, evo sad neću da psujem, ja se izvinjam, Dorotea. A few moments later. Mate, ti jebem u pičku. Da, brate, da, Leo, da. Šta je lovku? Kurac! Aqua Viva! Hvala brat moj na sabu. Evo ga, SRB Gaming. Poslao sam ti sve. SRB Gaming, napokon da sam te video, Logic Buraz. E, idi tamo, kopira njegov kod, koji kod? Okej, Logic Meda, verovat ću ti na reč, ako ne bude bilo sve kad budem ušao na Instagram, ono, da vidim. Kazat ću svima da si... PEDER, BRATE!